sad će opa! E, sad me drži na kočici, aj, polako. Ajde, ajde. E, mora sad da prebacimo, Ratko. Šta mora da prebacimo? E, sad nemoj da u kočiću ovdje. Samo da sad podiš da ide koliko, da ide koliko toliko. Ostiga sad. Samo idi, samo ne dire. Ne znaje, volan je samo tako. Samo polako, polako, polako. Aj sad polako. Levi, levi malo. Ajde, još. Si, što si?